Mika Minović zvao uoči, ne lično, nego preko Radovana Popovića, da napišem jedan uvodni tekst za jubilej politike. Ja sam odgovorio, hoću, jer je Politika list koji je formirao mene i neka moja politička razmišljanja. Hoću. To je moj list. Uslov jedini, ni zapeta se ne menja. Radovan kaže, pa naravno, pa to sigurno, sve to u redu. Ja napišem tekst sa upozorenjem da ne mogu izbeći i moralne padove politike u prošlosti i danas. Oni moraju biti pomenuti. Jer politika je veliki grešnik. Bila. Vrlo često podmukla, servilna i imala je odbrambene mehanizme nečasne. Istina je istina. I dispozicioni fondovi obaveštajnih službi su je pre rata već finansirali u veliko. To nije tajna. Ribnikar svakako nije bio moralno lik za pamćenje. Ja napišem tekst i uveče oko 7 sati zove me Radovan. Tekst je čitan na kolegijumu, oduševljeni su svi, samo generalni direktor moli da izbacite o moralnom posrtanju, tako sam ga nazvao. Ja sam rekao, jeste mu rekli da to ne dolazi u obzir, jel? Kaže, rekao sam. Pa šta je rekao? Pa rekao je da još pokušam da vas nagovorim. Ja kažem, ba Radovane, mi smo stari prijatelji, nemojte gubiti vreme. Recite gospodinu Minoviću da ne dolazi u obzir. 10:30. Vi znate kao novinar šta to znači. Rotacija čeka. Uvodnik. Opet odzove, sad opet preko Radovana. I kaže, meni je jako neprijatno što da te Radovan fini, svileni. I neprijatno što moram da vas opet uznemiravam. On insistira, cela rotacija stoji zbog vašeg ovoga. Ja kažem, meni je to vrlo žao. I ne mogu pomoći, Radovane, recite mu da je moj uslov apsolutno neopoziv. On se javi opet, posle izvesnog vremena, sad već onako potpuno pokisao i kaže, pa dobro, moram da vas obavestim, Minović je skinuo tekst, neće biti objavljen. Ja kažem, odlično, to mi treba. Slika istorije. Slika. Ja taj tekst ceo integralno objavim u mom dnevniku, u jednoj od knjiga. Ide vreme i posle izvesnog vremena Minović, sad lično, ne preko Radovana, akademiče, ljubazno, izvolite, najmedenije, izvolite, druže, odgovorni glavni. Kaže, u vezi onoga teksta, znate, sad je to malo drugačije vreme, sad može. A kažem, šta može? Pa kaže, ja bi ga objavio. Ja mu odgovorim, dragi direktori, da vi nemate te pare kojima možete mene platiti za ovaj tekst. Meni treba da ste me cenzurirali. To zlata vredi, a ne da objavim tekst. Ma nemojte, molim vas, pa ne treba mi objaviti.